Dobar dan i dobrodošli. Vi pratite Vikend specijal. Ovakav fijasko na koncertu davno nije viđen u Srbiji. Pa Cakana nije krila koliko je razočarano u Srbiju i naš narod. Stanje je odvratno. Mislim, nije odvratno. Ja sam sigurna da su ovde došli ljudi i ovih 5-6 hiljada ili koliko je došlo, ja ne znam, da su to ljudi koji su želili da budu tu i njima svaka čast. I pevačima svaka čast, svim mojim kolegama svaka čast. Ne kažem ja to zato što sam ja iz Kosmeta, pa sam ljuta, ali i na nekim, i između ostalog, i zbog toga. Prosto je svijest našeg naroda takva. Mi smo vrlo čudni. Mi ćemo doći nekim ljudima da napunimo, da tu skačemo, da vrištimo, da histerišemo, ali nećemo da pomognemo. I ne može niko da mi kaže da smo mi narod koji pomaže. To što na društvenim mrežama dete je bolesno, ovo, pa svi to mi pomažemo. Mi pevači smo ispada najhumaniji u stvari, i vi novinari, moram da kažem. Zaista moram to da kažem. Vi ste zaista divni. Što se organizacije tiče, ona ipak misli da nije to u pitanju. Ali ako vi gledate javni servis tri puta, jutarnji program, Žikinu šarenicu koja je ubedljivo najgledanija subotom i nedeljom, i ako vi imate čoveka koji najavljuje svaki put najavljuje vrhunske pevače, od Miroslava Ilića, Ane Bekute, Snežane Đurišić, Vere Matović, Šabana Šaulića, Mire Škorić i tako dalje, Čede Markovića, mene, ne znam ko je još sve tu, kako god, ako vi to ne čujete, nego čekate kviz da biste dobili usisivač ili 5 dana u trepči nekoj, pa mislim strašno. Ako vi ne čujete ništa, a naš narod niti šta čuje, niti šta vidi. Sve se svelo na to, niti se druže više, niti se... I to je razlog našim ovakvim fijasko, ovakvom fijasku. Ali ovo, meni je samo žao što se radi o invalidima i o borcima. Zato ovo i govorim i zato sam razočarana i zato mi je žao i zato mislim da u ovoj državi stvarno treba nešto se desi s ovim narodom. I nema šta da se ljuti kad neko ko je vrlo važan kaže da smo neradan narod. Jesmo. Niko ništa ne radi, svi čekaju da im padne nešto s neba i eto to je to. Ljuta sam uopšte na Srbiju i ljuta sam na Srbiju što večeras nije došla u arenu da podrži ovaj narod. Kako će to ko da prenese, baš me briga, ali ja sam ljuta. Ne zato što ja tu pevam, ne moram uopšte da izađem da pevam. Ja samo želim njima da otpevam, želim da im dam do znanja da sam uvek bila uz njih i da sam uz njih. I na kraju krajeva imam toliko godina da mogu sebi da dopustim da komentarišem ovakve stvari. I da kritikujem. Za razliku od Cakane, Snežana je skoro pa ubeđena da postoji skriveni motiv da se ovaj koncert ne ispromoviše na pravi način. Nemojte mi tu priču, molim vas. Nemaju taj strah kad dolazi neko drugi, neću manipulisati imenima. Zar ovo nije plejada najvećih imena? Ali ja opet kažem, mislim da to nije bio cilj ljudi koji su ovo organizovali. Da napuni tu halu. I da se zbog toga nije uradila ta marketinška kampanja kako bi trebalo. Ali mali broj ljudi joj ne predstavlja problem da zapeva i srce. Naravno, zaista sam tu od srca. Ja odem i dole na Kosovo kad treba, pardon. Odem i na Kosovo i oni znaju jer su me pratili, tako da meni je zadovoljstvo kad mogu da pomognem. Ja sam pogotovo neko ko se divno osjeća kad nekoga usreći makar malo. Kad nekome nešto učini što tom nekom to prija, ja onda sam stvarno uf. Iznenađenje na koncertu bila je Ljupka Stević, koja nam je objasnila kako se ona uopšte ovde našla. Pa naravno, Kosovo je deo Srbije. Ja nisam sada, ne bih mogla kažem za sebe da sam neki veliki nacionalista i da sada ja razdvajam sada ljude po nacionalnosti, ali svakako da je Kosovo srce Srbije i ja sam zbog toga večeras ovde. Zanimalo nas je da li je posetila Kosovo i kakav joj je utisak.
Pa neki utisak vezan za Kosovo, s obzirom da sam bila pre neki godinu dana, je da, naravno, Kosovska Mitrovica, ovaj naš deo, da to nije zapravo toliko izgrađeno, da zaista treba malo više da se uloži kako bi se grad izgradio, ali prosto, hajde, ja sam deo estrade, pa ne bih želela sad da se bavim negde tim stvarima, ali mi je to negde onako baš zapalo za oko da je škola, da li osnovna, srednja, da je potpuno zapušteno, obrasla korovom i baš me onako dirnulo, zaista me dirnulo. Tamni zlatnina, ćutim da je gotovo, ja plovim. Iako ima mnogo obaveza, jer živi na relaciji Rusija-Srbija i u svoju zemlju dođe samo na nekoliko dana, glumac Ivan Bosličić našao je vremena da svrati na žensku televiziju i najavi novi projekat. Ipak drugčiji od svih. U uspešno izvedenom muzičko-poetske večeri u okviru ovogodišnjeg Belefa u bašti SKC-a, par stihova za nas, ta muzička predstava vraća se pod krov Madlenijanuma. Zato što publika tako želi, a s druge strane na moju veliku radost. Mi smo imali dva uzastopna koncerta u martu i u aprilu i mislimo da je ova prednovogodišnja atmosfera pravo vreme za dobru muziku i za dobru poeziju. Imao sam jednu izvrsnu turneju u Kanadi, imao sam 8 uzastopnih koncerata. Naši ljudi su tamo fantastično odreagovali na ovaj program. I baš mi je drago da se opet vraćam pred našu publiku ovde u Beogradu, jer Beograd posebno tretira ovaj program. Radujem se i Novom Sadu uskoro. Već kroz mesec dana gledat ćemo ga na sceni. Srcu se pokoriti. U Operi teatru Madlenijanum u 20 časova. I to su priče za djecu koje ne želi. Mnogo radi, stalno putuje i ne skida osmeh sa lica. Nekako se nametnulo pitanje kako mu sve to polazi za rukom. Baš kao da još... Bavim se sportom. Znate šta, puno sam razmišljao o tome. Mnogo se bavim oporavkom od posla. Dobro se odmaram, bavim se sportom, družim se s nekim kvalitetnim ljudima i društvo mojih dama, moje Jelene, moje Nine, me onako za jedan dan potpuno vraća u kondiciju 100%, tako da ja mogu na kraj sveta kad sam s njima. A na pitanje da li će supruga Jelena i ćerka Nina ispratiti koncert, ponosno je odgovorio. Tako je, svaki put. Nema ništa lepše nego kada se sretnu film i muzika. U susret najiščekivanijem filmu godine, hor Viva Vox je po prvi put uživo predstavio fanovima hit najpoznatije numere iz Star Wars serijala. Najpopularniji hor u Srbiji već drugi put u ovoj godini uspešno obrađuje muziku iz planetarno poznatih filmova. Pitali smo ih kako su došli na tu ideju. Pa da, upravo kao što ste rekli, krenuli smo sa La La Landom, otvorili tako godinu i sada se prosto samo po sebi namestilo tako da smo imali jedan filmski hit koji svi iščekujemo, ceo svet ga iščekuje i jednostavno smo došli na ideju da bi bilo sjajno da ga obradimo. I evo nama Star Warsa na Vivox znači.
Viva Vox već godinama na njima svojstven način obrađuje pesme koje je teško zamisliti bez instrumentalne pratnje. Nedavno su snimili novi spot posvećen jednom od najpopularnijih filmskih franšiza u istoriji, Star Wars – Poslednji Jedi. Spot je oživeo Jedi, princezu Leju i ostale omiljene likove, a sa nama su podelili atmosferu sa snimanja spota. Pa, bilo je jako zabavno jer smo bili u stvari u kući Kaplanec porodice i tu je studio i bili smo svi raštrkani po kući, bio je veliki pas, mi smo se non stop igrali društvenih igrica kako je neko bio u pauzi u snimanju i tako u principu kada je bilo radno, bilo je radno, kada je bilo zezanje, bilo je kako treba. Pohvalili su nam se i dobrom organizacijom kada su ovakve stvari u pitanju. Organizacija je prilično dobra, znači to se sve unapred organizuje i nekako svi znamo otprilike kada dolazimo na red i kao što je Andreja rekla, imamo te pauzice gde se razonodimo i tako. Mislim, prilično je dobro sve organizovano i zato smo ovako i sve lepo i brzo sredili da bude odlično. Otkrili su nam i da li imaju svog omiljenog lika u ovom filmskom ostvarenju. Pa da, na primjer, evo rekla bih, to jest navela bih princezu Leju i legendarnu Carrie Fisher i mnogo mi je drago što smo mi kroz ovaj naš spot koji smo sada snimili i njoj na neki način dali omaž sa Lejama u spotu. I za kraj smo ih zamolili da nam se povere kako se novi članovi uklapaju u ovaj jedinstveni hor. Pa evo, ja sam novi član. Super, stvarno, znači prihvatili su nas kao da smo tu sa njima tih 12 godina. Da, stvarno, nismo se nijednog trenutka osetili kao da smo, ne znam, nije neki stranci, to stvarno super je atmosfera, od samog starta bila je. Osim što sjajno peva i pleše, atraktivna pevačica Goca Tržan pokazala nam je još jedan talenat – šminkanje. Iza sebe, bez lažne skromnosti, kaže da je jedan od najboljih šminkera u gradu. A oko vrata privezak. A ovo što vidiš sad sve na meni je moje i mojih rukodela. Ja se godinama šminkam sama i volim make-up. Ja sam sigurno najveći fan make-upa i jedan od najboljih make-up artista u zemlji. Ćao make-up artisti, veliki pozdrav. I obožavam da se šminkam, kao što vidiš, i sad ću to isto da učinim pred vama. Šti malo sjaja, a ti imaš crveni karmi. Oje! Obožavam make-up, volim da se šminkam, to je moj fetiš, kao što su mi cipele fetiš, tako mi je fetiš i make-up, zaista. Pitali smo Gocu bez kog proizvoda za ulepšavanje ne izlazi iz kuće. Izlazim iz kuće i bez make-upa, ali kada se ovlaš šminkam, nikad ne izlazim bez maskare, ne izlazim bez korektora malo i nekog ovako pudera koji naprosto služi da matira i izjednači boju kože i to je to. Ja ti kažem, ja obožavam taj proces kad sednem pred ogledalo i kad krenem da se mažem, kad krenem, znaš, često sam upozorila, danas ću lagano, onda krenem, zanesem se i onda sam ono vamp. Neka mi treba 10 minuta, neka mi treba sat vremena. Kad baš hoću da se opustim i doživim, onda se sat vremena mažem. Svedoci smo da se u današnje vrijeme devojčice sve mlađe i mlađe odlučuju na upotrebu šminke. Pevačica je i sama majka desetogodišnje Lene, te nam je otkrila da li se njena ćerka šminka kao i šta ona misli o tome.
dozvoljavam joj da se igra sa šminkom i da ima svoju šminku. Od mene je uzela neke stvari koje ne koristim, ali da ide našminkana ne postoji. Jedino kad idemo na neki event ili kad se slika za naslovnu stranu, onda je našminkaju kao etoš. Fora da to malo izgleda, ali da se šminkan, mislim, nema potrebe. Nekad stavi neki sjaj za usta ili nešto kao šatro malo maskare, ali ne baš mnogo, stvarno. Prerano. Lepa pevačica podelila je sa nama i kako njena jutra počinju. Moj jutarnji ritual je pre svega da izljubim muža, da se izgrlim sa njim. To je najvažniji jutarnji ritual od koga ćete izgledati najlepše na svetu. Onda nas dvoje popijemo espresso jedan ranom zorom. Onda popijem, ja to zovem balegice. Zove se zlatna mumija, rastvor zlatne mumije, to je kao mineral jedan, to popijem na gladan stomak, svoje vitamine, odvezem dete i muža na posao, dete u školu i onda dođem u kuću da doručkujem. Ako misliš na pranje zuba i tako dalje, čišćenje kože svakako jutro pre nego što izađem, obavezno dobrim losionom očistim kožu, namažem je, načepam se dobro da mi koža bude hidrirana, to je to. Još u novembru smo se ponadali da će ovoga puta možda doći do pomirenja između naše dve najpopularnije pevačice. Međutim, one su dosledne i drže se svog stava. Pomirenja neće biti. Nakon što je Ceca Ražnatović tužila Jelenu Karleušu za uvredu, pevačice su se prvi put suočile pre mesec dana. Ja živi od kanala. U prvom osnovnom sudu je održana medijacija, odnosno pokušaj pomirenja mirnim putem, kako bi se izbjeglo suđenje. Nakon žustre svađe u sudnici, Ceca nije davala izjave, dok je Jelena u svom stilu odgovorila. Kako si? Odlično, kako ste vi? Hvala, Zorane, prijatelj. Je li vam hladno? Ne, nismo se sretili. Odlično, ne, meni je super, jako nemam čarape. Kaži mi, kako je završila na kraju, kako je pokušaj pomirenja? Da, oburno je bilo, ali evo sve što mogu da kažem, tako je prosto sud naložio da se nikakvi detalji ne iznose u javnost. Sve što mogu da kažem je da nije došlo do uspešnog pomirenja, ajde tako da kažem, nije bilo ni blizu. Da, nisi htjela da se pomiriš? Nije bilo ni blizu. Čuli smo neke reči, sram te bilo, nemoj da me prekidaš. Šta ste vi čuli, to verovatno niste čuli iz mojih usta. Ja sam neko ko se kulturno ponaša, pogotovo pred sudom, poštujem sud, ne koristim takav rečnik uličarski u sudnici. Koga ste vi čuli, ja ne znam, mene niste. Hvala. Hvala ti. Ćao, vidim. Nakon ovog incidenta pomislili smo da su se za ovu godinu svađe završile, ali lavovska narav Jelene Karleuše joj ne da mira. Pre samo nekoliko dana je ponovo isprozivala Cecu. Bile smo nas dve najbolje druge, ko sestre rođene. Pevačica je u Zvezdama Granda rekla da je zgrožena kako je njena starija koleginica akcentovala pojedine reči na početku numere Jadna ti je moja moć. I takvo pevanje nazvala katastrofom. Ona
ona se najpre ostrvila na kandidatkinju, misleći da je ona pogrešno izvela pesmu. Kada su i Ana Bekuta i Marija Šerifović objasnile da je Ceca u originalu tako otpevala, ona se još više zgrozila. I u nastavku emisije tema je bila Ceca. Kada je jedna učesnica otpevala čak dvije njene pesme, Saša Popović se našalio s Viki Miljković da je glasala za takmičarku jer joj je Ceca kuma, a Marija Šerifović i Ana Bekuta jer su Ražnatovićkine drugarice. JK je brže bolje dobacila komentar na račun svoje suparnice. Sve smo mi Cecine drugarice, rekla je Jelena Ironić. Nagrada najžena 21. veka pripala je našoj istaknutoj umetnici Veri Matović. Malo je reći koliko je ponosna na sebe. Tako sam ponosna i sigurno mogu da kažem da sam zasluženo ovo dobila, jer nije ovo slučajno, ovo su glasači rekli svoju posljednju reč i eto, dali su meni ovu nagradu koja kaže najžena 21. veka, Vera Matović. A kada smo je pitali da nam otkrije kako postati najžena, odgovorila je. Iskreno rečeno, zaista sam se borila da ne obrukam nikoga. Ni porodicu, ni familiju, ni publiku, da ih ne razočaram, jer oni su najmerodavniji za ovo što sam ja to. U toku intervjua Verka, kako samu sebe naziva, prisetila se vremena kada je bila jedna od najpopularnijih dama na estradi. Tri će noći nad nas čekati. Jednostavno, nisam sebi dozvoljavala da pričam neke nebuloze. Ono što bi meni smetalo, zašto da ja sad pričam nekom drugom koji već vidi nekog uzora u meni, kao što su koleginice nekada, devojke, ili kad odem na koncert, pratile kako se češljam, kako se oblačim, pa ih vidim u sali kada je bila aktualna kosa na stranu, kad sam nosila za pesmu belu bluzu, suza kvasi. Ja dođem u salu, ja sve vidim devojke, koliko kose imaju, one sve su na stranu nosile. E, to je nešto lepo kada vidiš da te neko imitira i da pratite jednostavno kroz taj moj period koji radim, kroz taj svoj život. I kada je osvojila prvog Oscara popularnosti. Stoga mogu da kažem da sam još od 77. godine dobila, kada sam otišla na Iliđu, prvu nagradu kada su dame u pitanju, jer do tada su sve dobijali muškarci, odnosno kolege. Kasnije, 81. godine, dobila sam prva opet od dama Oscara popularnosti i otvorila sam put ka tim Oscarovim, tim putem da dobijaju i te dame Oscara, tako da sam probila led na
taj Oskar, jer do tada su sve vreme govorili, va pustite, te žene ne prodaju ništa, one nisu. I kada sam ih ja demantovala sa tom prodajom, kada sam preko 100.000 singlice prodala, šta znači singlica, nisu imali tada ni gramofona, ljudi su kupovali te male ploče, pa su posle LP ploče dolazili, eto, za pesmu Belu bluzu Suza kvasi. Ja sam dobila Oskara i to mi je najveća sreća, jer sam jednostavno dala nešto da i sledeće dame dobijaju neku nagradu, da ne budu samo zastupljene muškarci. A ne kaže nju bogatu, ko udade za mog tatu. A ne kaže nju bogatu, ko udade za mog tatu. Belu bluzu suze glasi, moj Milane siromaci, a zbog tvojih očiju i veđa bogatom sam okrenula leđa. Na jednom glamoroznom predstavničkom događaju sreli smo pevačicu i modnu kreatorku Dijanu Didi Janković, koja nam se pohvalila da ovakve žurke vrlo često posećuje. Pa moram da kažem da, pošto sam se preselila i živim više u Americi nego ovde, svakodnevno idem na ovakve događaje, tako da mi uopšte ne predstavlja problem da se spremim. Uvek imam neku viziju u glavi šta treba da obučem, pošto se naravno bavim i dizajnom i stilizujem sama sebe. Nije mi problem i uvek budem oduševljena. Recimo, ako nije to i ako se meni ne sviđa, ja se pre ne bih pojavila negde nego što bih otišla onako obična, kako ja kažem. Rekla je da je pobornik prirodnog izgleda, kao i da ona nikada nije imala neke estetske zahvate, a za negu koristi isključivo najskuplje i najkvalitetnije kreme. Pa, lice pre svega negujem tako što redovno odlazim kod kozmetičara. Nikada nisam imala nikakve estetske zahvate, nije mi bilo potrebno i smatram da treba održavati neki prirodni izgled što je duže moguće. Koristim La Mer kreme. To mi je nekako ono što najviše volim za lice. Što se kose tiče, imam svog ličnog frizera i u Srbiji i u Americi. Oni se brinu o mojoj kosi, tako da sve mora da bude na svom mestu. A šta Didi prvo uradi kada se probudi? Kada ustanem, naravno, poljubim svog supruga, to je nešto prvo što uradim, posle toga obavezno doručkujem i popijem ceđinu pomorandžu. Pitali smo je i kako uspeva da održava liniju pored silnih obaveza. Svakodnevnim trčanjem. Mislim da je meni genetika takva da možda i kada ne bih trčala bila bih mršava, ali s obzirom da imam naporne nastupe u Americi i napornu karijeru tamo, svakodnevno trčim skoro 2 sata na polju, radim vežbe, uradim čak i po 500 čučnjeva dnevno. Pevačica, koja je poznata i po tome što je sestra naše uspešne teniserke Jelene Janković, otkrila nam je njen stav prema lepoti. Prema lepoti, pa ja mislim da je jako lepo biti lep i kada vam se ljudi dive, da je jako bitno biti negovan i da je najbitnije ono što nosite u sebi i kako se vi osjećate. Mislim da je lepota prolazna. Svi danas mogu i da se operišu i da budu lepi, pa za 10 godina ne budu više lepi. Bitno je stanje duha i kako se vi osjećate. Naravno, svaka žena treba da bude jako negovana i čista, da vodi računa o higijeni, o kosi, o noktima, o licu, zubima, da sve to bude perfektno i da se trudite da što bolje izgledate. Zaista, ljudi koji ne vode računa o sebi ne misle ni na sebe, ni na ljude oko sebe, tako da mislim da žene pre svega moraju voditi računa o sebi.
za kraj, Didi je podelila sa nama svoje planove za najluđu noć. Ne ovako ne ide, kad je kad. Pa neću raditi, ovaj put bit ću sa svojim suprugom. Da li u Americi ili u Beogradu, još mi je ostalo vremena da odlučim, ali verovatno će to biti New York. Kad ne treba, pristala na sve. I opet tebe volim, i opet idem tamo, na mesto koje samo ti ja znam. I opet tebe volim, ali uzalud se trudim. Sreću naša osi sa nekim drugim. To bi bilo sve. Nadamo se da ste uživali uz nas.